Bravo, ljudi, šta je bilo? Šta je bilo? Dobar dan, majstore, evo ovdje slučaj o kome sam govorio. Ovo je krš. Majstore, ja ću sve da vam objasnim. Ne treba ništa da mi se objašnjava. Prvo, šta je ovo? Ovo ne treba, to je aut. Dobro, sad ću ja da pogledam. A ove papuče na tikače. Pa ni to ne treba. Ni ovo ne treba. Majstore, šta mislite da deca ljuljaju, a mi da pogledamo problem ovako? Da ljuljaju. Da, a? Ajde, deca, ljuljaj. Ljuljajte, deco. Sad ćemo mi to... Evo, našao sam. Evo tu. Gde? Evo tu je. Tu. Dozvoli. Ja ne osjećam ništa da... Ne moguće. Kako ništa života? Je li? Kako ništa? Ovo samo što se ti upalilo. A i te? Ja? Pa ti bi pustio čovjeka da izgori kakav si majstor. Pa ne znam što ti kažem stvarno. Hoću ovdje da mi svi još jedan put pomirišu. Deco, daj da se pomiriš. Miriši. Stvarno miriše Alaltino Stanić. Zamalo da ispane da sam ja lud. Slušaj ovako. Slušam, mora da ga slušam, kod njega sam učio zanat. Izvolite, majstore. Podigni kola za vuce ispod. Pored njega dore. Dobro. Pritegni radar cigarom, negdje je pukla instalacija. Znaš li, reduktor? I gotovo. U redu. Dobro je što ste obratili na vreme. Mićo, diži kola, daj nešto da prilegnem dole i alat ovamo. Zdravo, Filipoviću. A i ti kod života, a? Zdravo, profesore. Stvarno je, profesor. Dobro, ima li ovo smislo? Kako da ne? Pa to je terapija. Ili to života smislo? Nego, bistar je kopčalica. Nemojte ga udariti! Ne boli to njega. Pa šta mu to radite? Pa prestanite! Prestanite! Majstro, ja ne mogu da radim, on nema uslova za rad ovdje. Smirite se, čoveče, pustite majstora da radi na miru. Recite mu, molim vas, radi pažljivije, molim vas. Hoću. Meni se čini da vi previše strepite za tim automobilom. Kako to mislite? Pa šta je auto? Gomila gvožđa? A, ne bih se ja složio. Ne... Neka prestane, molim vas, neka prestane, ja to ne mogu da izdržim. Možete li vi tu vašu ljubav da podelite s nekim drugim? Mogu, što mi... Jer ja ženu imam, a decu imam, ali on nije pokazio nikakvo razumevanje za auto. A vozili smo tom autu? Ne voze se.